Gazdapero. Dimitrije! Dimitrije! Siđi, Dimitrije. Siđi. Ma neće ti tata ništa. Siđi, sine, slobodno dole. Ma... Neću. Neću da siđi. Aj sad, ti ga skini, ajde. Aj, ti si ga pustio, sad ga ti skini dole, ajde. Siđi, sine. Dođi, dušo, ma neće ti tata ništa. Joj, mangupe, jebaću ti materi, ja ti kažem. Ma na koga si izmetnuo? Ma zaklaću ga, mamicu mu jebem. Ma zaklaću te. Ajde, skini ga sad, ajde. Gospodine, molim vas, smirite se, molim vas, zbog vašeg zdravlja. Smirite se. Evo, evo.